Nadam se da su izlagači zadovoljni i zahvaljujem se što svake godine dolaze u Pirot. Nadam se i da je organizator zadovoljan, kao što sam čuo, bilo je dosta promocija. Dakle, naš sajam pokušava da ima i edukativan karakter, ne samo prodajni karakter. I pošto smo dogurali uspešno do 17. sajma, mislim da smo prebrodili neke tinejdžerske godine. Sledeće godine ćemo postati punoletni. Evo, zahvaljujem se i vama. Svake godine se srećemo i na ulicu smo se sreli, rekli ste 17. put smo u Pirotu. Vi možete da budete svedoci kako je sajam u Pirotu rastao i dokle smo porasli. Naravno, zahvaljujem se i mojim, mogu sad da kažem, i prijateljima, a nekada poznanicima, piscima koji su ovde, pre svega Dejanu Stojinkoviću i Goranu Vociću, koji će podeliti nagrade. Svima koji su dobili nagrade i priznanja, što izlagači, što pisci kratke priče, želim da čestitam, da im poželim još veći uspeh, da budu zajedno sa nama i na sledećim sajmovima i da nastave da pišu. Hvala vam, pa se vidimo, nadam se sledećeg godina.